Slušate Beogradsku razglednicu, studija B, 11 minuta do 9. Gošća u ovom trenutku nam je direktorka preškolske ustanove Surčin, Tamara Rodić. Tamara, dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste direktorka najmlađe preškolske ustanove, ako sam dobro razumeo. Tako je. O čemu je reč? U stvari, vi ste bili do kog perioda u okviru Zemuna? Do 2011. godine mi smo bili u sastavu preškolske ustanove dr. Sima Milošević i onda je te 2011. godine došlo do odvajanja gde smo postali najmlađa opština na teritoriji grada Beograd. Preškolska ustanova koja je... ustanova Surčin jeste. Koliko uopšte ima vrtiće ili kako se već to pravilno zove na teritoriji opštine? Danas imamo šest objekata, a kada smo se odvojili ili bilo je 4 objekta. Pretpostavljam zbog velikog interesovanja da je i došlo do toga, je li tako? Naravno. Pa evo, samo i statistika govori da kada je Surčin 2011. godine odvojen od Zemuna, bilo je oko 500 i više zahteva, a ove godine zaključno na konkursu je bilo više od 1000 zahteva, znači duplo jeste. Super, dakle dolazi do povećanog broja nataliteta, što naravno, je svakako pozitivna stvar. Jeste. Vi uspevate to sve da pratite, kako ste organizovani, kako funkcioniš? Odgovornom politikom, da kažem, grada Beograda, gradske opštine Surčin, prosto mi pratimo potrebe naše dece, tako da sve više ima roditelja koji apsolutno žele da žive u, da kažem, prigradskim naseljima, jeste. Naravno, to je neki opšti trend, ako se ne varam. Jeste, da, naravno. Što je u nekom smislu i pozitivna stvar, jer su manje više humani uslovi za život. Tako u svakom je. Smislu ima više vazduha, prostora. Više vazduha, deca mogu prosto više da se igraju nego u gradu, tako da dosta je veliki porast nataliteta. Drago mi je zbog svega toga, dakle, umeđu vremenu se otvaraju novi vrtići, čak evo posle 26 godina, ako se ne varam, u Boljevcima je otvoren. Jeste, posle 26 godina je otvoren vrtić u Boljevcima, tačnije u septembru, vrtić Biser, i tu je mesto našlo za oko 100 mališana. Samim tim su nam se i liste čekanja koje smo imali dosta skratile. I mi smo jako ponosni jer je to jedan moderno, vrlo opremljen vrtić. Mogu slobodno da kažem da ni u gradu Beogradu u centru nema takav vrtić kao što je dobila gradska opština Surčin. Da li možete, kad smo već kod toga, da nam kažete da li su to adaptirani prostori, novoizgrađeni objekti? To je adaptiran prostor, stari dom kulture koji je adaptiran i prosto, da kažem, gradska opština Surčin je stajala iza tih radova. Sekretarijat za obrazovanje je vršio opremanje, tako da imamo jedan vrlo moderno opremljen vrtić. Otprilike broj dečice, vi ste pomenuli 100, da li je to manje više neki standard? U tom vrtiću 100, a ima ih u celoj ustanovi oko 1300. Aha. Da, mi imamo 6 objekata, jeste, kažem, sa tim vrtićem smo dobili mesta još za 100. A da li postoje određene grupe, kako su raspoređene, kako su organizovane? Naravno, postoje grupe, tu imamo, da kažem, predškolske grupe u novom vrtiću, imamo i predškolske grupe u novom vrtiću, imamo jaslene grupe i mešovite grupe, naravno, kao i na celoj opštini naše ustanove. Kažite mi, molim vas, u ovom trenutku da li se grade neki novi vrtići, koliko je ljudi na čekanju? Tako je, jeste, ima isto u planu rekonstrukcija stare škole u Kosovo Kosovskoj ulici, radovi su u toku, tu bi trebalo mesto da nađe oko 200-250 dece, samim tim, kažem, nadamo se skorije vreme da će Surčin da bude bez liste čekanja što se tiče dece. To je stara škola koja je... Kada očekujete završetak radova? Radovi su u toku, mi smo baš juče bili na terenu i nadamo se u skorije vreme da će da budu radovi, onda kreće opremanje, tako da u toku ove godine sigurno, ako ne i september, oktober, mi ćemo imati nov vrtić gde će mesta da nađe za oko još jedno 200 do 250 dece. I samim tim mislite da će te liste čekanja prestati da funkcionišu na ovaj način kao što je do sada? Naravno, dosta će biti smanjena, jeste. Mm-hmm. Čak mogu da kažem bez liste čekanja. Jedna najmlađa opština će biti bez liste čekanja. Odlično. Tamara, da li smo nešto još na samom kraju ostavili da preporučimo, da naglasimo? Pa evo, prosto da kažem isto da imamo u planu izgradnju centralnog vrtića i centralnog objekta gde bi imali i centralnog
centralnu kuhinju koja nam je više nego potrebna, s obzirom da kada smo se odvojili nismo dobili centralnu kuhinju i to nam je jedini problem koji, da kažem, imamo i koji nam je vrlo onako prioritetan, ali sa izgradnjom tog centralnog objekta nadamo se da ćemo i taj problem rešiti. Eto, to je to. Samo još jednu stvar, eto, da iskoristim priliku, pošto i zimski raspust je u toku. Jeste. Virusi haraju i virusi kod haraju. Da. Da, virusi haraju, mi smo vrlo odgovorni prema tome, pratimo situaciju na terenu, kao što ste i sami rekli, negde je dobra stvar što je zimski raspust, pa se dosta dece i smanjilo, ali naravno pratimo i za sada je sve pod kontrolom, naravno. Tamara, zahvaljujem se na gostovanju. Hvala puno. Gošća Beogradske razrednice studija B bila je direktorka predškolske ustanove Surčin, Tamara Rodić.